žena, jedan veliki drugi brat, jedan borac. Neki komentari vezano za nju mi se apsolutno nisu dopali, s obzirom da kada muškarac napravi sranje i ode u zatvor, onda je šmeker. Kada to uradi žena, onda se diskriminiše. Kulturiška šmekerski gospođetina izdržala svoju robiju. Ja ću to pomenuti sada i nikada više u realitiju, jer ja smatram da ti imaš zaista puno toga da kažeš i pokažeš. Drago mi je da sam te upoznala. Zgodna si, prelepa si, vrlo elokventna, borbena. Deluješ mi kao ozbiljna drugarčina. Ti si zaslužila ovu mušku ekipu da uđeš. Ja sam htjela da kažem da sebe svrstavam muškarca. Milena, koleginica moja, sradila da te ljubim. Ljubim te puno, hvala ti puno na velikom budžetu. Zaboravila sam radio, ali to nas ne interesuje. To ćemo da izgrmimo. Ide gaz. Idemo dalje. Ovako, jedan veliki budžet dobit će kum. Zašto kum? Kum i ja smo prošli torturu od prvog dana naše izolacije. Sjajan jedan dečko, malo gunđa, malo izvrće, malo se ne razume dovoljno u srpski. Tako da mi trenutno komuniciramo na srpsko-hrvatskom. Hvala na druženju, drago mi je da smo se upoznali i ti si deo muške ekipe s kojom ja provodim hvala, vreme. Hvala, hvala, kumo. Jedan veliki, daj mi srednji. Mister Đedović, on je tatko na mafiju, on će dobiti srednji budžet iz jednog prostog razloga, što taj čovek ovde, kad dune, tu trava ne raste, svi se zentaju, pa i ja, do duše malo me prolazi ta paranoja od njega. Ko se nije plašio Đedovića, plašio se mene, ali tebi puno hvala što si me na neki način za sada prihvatio. Nadam se nekom budućem druženju. Za tebe ovo nije ništa, pošto izgledaš bolje od svih nas zajedno. Ne jedeš puno, ovo je za tebe, a mi smo tu svi da se priključimo. Hvala. Idemo dalje, srednji budžet za mog gospodina Crnogorca. Sad mogu da pušim, soprošte. Da. Sjajan dečko, sjajan muzičar, uvek od